Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na novoj. U prvom delu emisije danas ćemo analizirati sva zbivanja oko protesta i štrajkova koji su i dalje prva tema. Predizbornu atmosferu komentarisat ćemo sa rediteljem Srdanom Golubovićem, a ići ćemo i do Argentine da vidimo šta su tamošnji završeni izbori pokazali i doneli. Ovo su nam priče dana. Traktori se privremeno sklanjaju sa ulica i puteva. To su odlučili paori posle sastanka u vladi. Konačna odluka o prekidu ili nastavku protesta u nedelju. To znači da relaksiramo blokade. Znači mi ćemo se skloniti sa puteva. Nećemo blokirati. Nećemo blokirati, ali smo tu. Ali smo tu sve dok ne vidimo konačna rešenja. Zagreb proteruje srpskog diplomatu kao kontrameru zbog proglašenja hrvatskog sekretara ambasade za personu non grata. Čitav ovaj slučaj deluje donekle čudno. I on je formulisan jezikom kakav je bio u vreme hladnog rata. Generalni sekretar NATO-a izjavio u Beogradu da podržava formiranje ZSO na Kosovu i da bi to bio ključ za normalizaciju odnosa. U septembru smo videli još jedno izbijanje nasilja na Kosovu. To ne može da se dopusti. Oni koji su to učinili moraju da se izvedu pred lice pravde. Šta Beograd želi sa Kosovom? Insistiranje na sporazumu ili kupovinu vremena i zamrznuti konflikt? U temi dana o sve neobičnijim ličnostima među svetskim liderima. A kod nas veliki kašalj ponovo u srpskim školama. To je neko predubeđenje da je to bolest koja nije bilo pa se odjednom pojavila. Međutim, veliki kašalj je tu stalno. Naš gost u studiju biće jedan od najangažovanijih glumaca nove generacije. Milan Marić danas među nama. I da krenemo. Premijerka i poljoprivrednici koji danima protestuju postigli su delimični dogovor posle sastanka u vladi. Taj sastanak pratila je naša Marija Čanković. I Marija, kaži nam, kada će biti doneta konačna odluka o tome da li poljoprivrednici završavaju protest i jesu li oni zadovoljni onim što im je vlada ponudila? Majo, osmorica poljoprivrednika iz četiri udruženja razgovarala su sa premijerkom danas puna dva sata. I ishod tog razgovora, kao što si i ti sama rekla u najavi, jeste delimični dogovor. Delimični dogovor, šta to zapravo znači? I tim delimičnim dogovorom, samo da dodam, poljoprivrednici su, kako kažu, zadovoljni. Delimični dogovor je zato što je danas samo načelno dogovoreno nešto što bi u nedelju trebalo da bude konkretizovano i nešto što bi u nedelju trebalo da bude definitivno dogovoreno. Zakazan je, dakle, novi sastanak za nedelju kojome će prisustvovati i poljoprivrednici, i premijerka, i resorna ministarka. Međutim, po čemu se ova dva sastanka razlikuju? Današnji sastanak poljoprivrednika i premijerke jeste dogovoren juče, tačnije u ponedeljak uveče, i to u direktnom telefonskom razgovoru između poljoprivrednika i premijerke, dok će naredni sastanak koji je dogovoren za nedelju biti, da kažemo, otvoren za javnost u tom smislu što su poljoprivrednici, sada obratite pažnju, zatražili da tom sastanku prisustvuju novinari, ali oni novinari koje poljoprivrednici izaberu. S obzirom na to da je njihov današnji razgovor bio zatvoren za javnost. Inače, ja ću podsjetiti oko čega su se poljoprivrednici dogovarali sa premijerkom. Dakle, oni su tražili da se ukinu akcize na gorivo na svim pumpama u Srbiji. Zatim su tražili da se reguliše tržište žitarica, ali su takođe i tražili da se dogovore za subvencije za 2024. godinu. Ono što je nas, naravno, najviše zanimalo jeste šta će biti do tog drugog sastanka koji je zakazan u nedjelju sa blokadama. Da li će oni nastaviti da blokiraju puteve ili će možda to biti relaksiranije i ako hoće, na koji način? Hitna pomoć i policija. Tu i u drugim mestima obezbeđeni su. Vlada je insistirala da se mi sklonimo. Mi smo rekli da ćemo relaksirati blokade, ali da ćemo ostati pored puteva. Znate, to znači? To znači da relaksiramo blokade, znači mi ćemo se skloniti sa puteva. Nećemo blokirati. Nećemo blokirati, ali smo tu. Ali smo tu sve dok ne vidimo konačna rešenja. Je li premijerka potvrdila da dolazi u nedelju Kisač? Jeste.
trebalo je da bude u subotu, ministarka ne može, pa je pomereno za nedelju. Znači, supa, sos, rinsflajč, sve po redu. Ja ću vam reći s ove tačke oko ovih 300 evra ili 35.000 dinara što smo tražili, o čemu smo trebali pregovarati za 2024. Tu smo se složili da ćemo dobiti 18.000 direktnih davanja, a 17.000 ćemo dogovoriti sad u nedelju u Kisaču, ići će opravdanjem nekih računa. Što smo i mi saglasni sa tim, znači da li će to biti certifikovano seme, da li će biti i đubrivo ili možda i hemija, o tome ćemo u nedelju pričati. Uglavnom, imamo čvrst stav mi i oni stoje za tim da će biti 35.000 na kraju sve, subvencije. Da li vama deluje da će u nedelju pasti konačan dogovor, kako vam sad to izgleda? Da, da, imaju volje i ministarka i još više premijerka. Znači, što se tiče goriva, dobili smo ponudu. Znači, svi oni koji nemaju agrokartice, ko podnese, u roku od dve nedelje će da dobiju. I druga, i to znači, ponuda još ovako ide. Samo na NIS-ovim benzinskim pumpama je po 179 dinara i na to ide 50 dinara refakcija. Znači, ako nema u mogućnosti NIS, on plaća u punoj ceni i on isto dobija po 50 dinara refakcije. Hvala ti mnogo, Marija, na tvom izveštaju. Bila je ovo naša Marija Čanković. A dok deo poštara nastavlja sa radom i Pošta Srbije nastavlja da bude tema. Tokom poslednjih nekoliko nedelja bila je u žiži javnosti zbog raznih navodnih afera. A sada su u medije počeli da isplivavaju i ugovori, i javne nabavke, i donacije, i neka sponzorstva koji bi, kako smatra deo stručne javnosti, mogli da budu sporni. Do nove godine ti to stabilizuješ, a onda mi će nešto drugo da radiš. I Zoran će da radi nešto drugo, možda već pre nove godine po istom sistemu, a po svemu sudeći, u Sloveniju će da bude ambasador, u zemlju iz koje, kako prenose mediji, dolazi kompanija sa kojom je javno preduzeće Pošta Srbije, na čijem je Đorđević čelu, sklopila više milionske ugovore. I tako su kupljeni paketomati. Advokat Ivan Ninić navodi da je kompanija u Srbiji u APR-u registrovana nešto duže od godinu dana, te da nije imala zaposlene. Simptomatično je da sam direktor pošte zna da više neće biti na toj funkciji, biva postavljen za ambasadora Srbije u Sloveniji, ali ga to ne sprečava da početkom novembra ove godine zaključi ugovor preko 300 miliona dinara za nabavku tih paketomata, a ukupna vrednost ugovora, konkretno tri ugovora koje je zaključeno sa slovenačkom firmom, je preko 5,5 miliona eura. Na to sve dodaje se i trošak brendiranja tih paketomata i ko zna kakvi još zavisni troškovi. Obratili smo se i kompaniji Direct for Me iz Slovenije, koja nam je u opširnom odgovoru navela i konkretne cifre. Ukupna vrednost svih tendera iznosi 771 milion dinara, uključujući 1220 ormarića za pakete, kompletan softver, usluge održavanja i podrške od 2023. do 2026. godine. Javno preduzeće Pošta Srbije obezbedila najsavremenije tehničko rešenje u paketomatima po ceni od 400.000 dinara po ormariću. Primera radi, u kontekstu regiona Hrvatska pošta je 2020. nabavila 300 paketnih ormarića za 2,75 milijardi dinara, što je 17,7 miliona evra. Međutim, ne možete da vidite tendersku dokumentaciju, ne možete da vidite da li je cela nabavka skrojena za ovu slovenačku firmu, zato što te dokumentacije nema. Pošta vas upućuje na portal javnih nabavki, na portalu tih podataka nema. I tu nije kraj. Mediji prenose da je Concord Steel, ćerka firma kompanije Concord West, koja je navodno bliska Srpskoj naprednoj stranci, nedavno dobila čak 10 poslova u jednom danu od Pošte Srbije, i to u konzorcijumu sa još nekoliko preduzeća. Reč je, kako saznaje Nova.rs, o poslovima održavanja higijene objekata pošte, čija je ukupna vrednost oko 16 miliona evra. Vidimo da praktično konkurencije nije bilo, odnosno da se javio pored ovog konzorcijuma koji je dobio posao, još jedan samo konzorcijum koji je međutim bio eliminisan zbog nedostavljanja pojedinih dokumenata koji se traže. I u takvoj jednoj situaciji logično je očekivati u odsustvu praktično adekvatne konkurencije da će i cena koja se plaća biti veća nego što bi morala.
Kada se ovaj ugovor uporedi sa prethodnim koji je postojao za slične usluge, vidimo da je cena za oko dve godine porasla gotovo duplo, što je više nego što se može objasniti isključivo tržišnim razlozima i inflacijom, navodi Nenadić. Ali to nije sve. To preduzeće već duže vreme nema legalnog direktora ili vršioca dužnosti direktora. Tako da svaka odluka koju to preduzeće donese, bilo da je reč o donacijama, sponzorstvima ili ugovorima o pružanju usluga, se može osporiti već i tog razloga. Nova.rs prenosi i da je prema poštinom zvaničnom izveštaju za prošlu godinu za donacije i sponzorstva izdvojeno 80,7 miliona dinara, a da je taj novac otišao u ruke 22 pravna subjekta. Među njima Politika, Objektiv, firma Miloša Bikovića itd. itd. Marko Novičić, Televizija Nova. Na odgovor Zagreba, posle odluke Srbije da protera hrvatskog diplomatu, nije se dugo čekalo. Hrvatsko ministarstvo spoljnih poslova odlučilo je da uzvrati istom merom i da protera savjetnika u ambasadi Srbije u Zagrebu, Petra Novakovića. Manje od dana proteklo je od odluke Ministarstva spoljnih poslova Srbije da hrvatskog diplomatu Hrvoja Šnajdera proglasi personom non grata jer je, kako se navodi, grubo izašao iz okvira diplomatskih normi. Isto toliko bilo je potrebno da stigne recipročni odgovor Hrvatske. Ministar spoljnih poslova te zemlje Gordan Grlić Radman kaže da odbacuje osnov po kome je njihov diplomata proteran i da ne želi da se bavi medijskim spekulacijama. Mi jako smo očekivali i neki način predvidjeli eskalaciju odnosa, a ipak nismo očekivali ovako drastičan potez Srbije o odluci o protjerivanju, jer to do sada nikada nije bila niti praksa, niti je bilo uobičajeno. Da je nota o protjerivanju hrvatskog diplomate doneta zbog špijunaže preneli su mediji. Nekadašnji ambasador Milovan Božinović kaže da su takve tvrdnje iluzorne i da se odluke te vrste mogu tumačiti pre kao odraz nedovoljno dobrih odnosa dveju država. Čitav ovaj slučaj deluje donekle čudno da i on je formulisan jezikom kakav je bio u vreme hladnog rata i pre toga uobičajen, da u inače zatvorenim državama jedna s drugom one onda jedna drugu špioniraju. Sad da se špionira Srbija preko diplomate iz Hrvatske, gde možete svaki čas da ovde uđete ili tamo odete, deluje ovako vrlo neobično. Po slovu zakona, a tako stoji u članu 9 Bečke konvencije, svaka država bez detaljnih pojašnjenja ima pravo da uputi notu ambasadi ili konzulatu, kažu pravnici. Situaciju usložnjava činjenica da je reč o kaznenoj meri koja se izriče u slučajevima mešanja u unutrašnja pitanja i povredu prava države. Mi smo ranije radili u prethodnim godinama indeks regionalne saradnje gde smo upravo merili za zemlje bivšeg takozvanog dejtonskog četvorougla, znači Hrvatsku, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Merili smo tu saradnju između država i ovo je jedna od stvari koja će taj indeks definitivno sniziti i ta ocena će biti sigurno niža, osim ukoliko se ne izađe zaista sa nekim jasnim objašnjenjem koje bi govorilo da je ovde posredi nešto što zaista Srbija mora na određeni način sankcionisati. A domaći mediji ne isključuju i mogućnost da se skandal dešava u oči samih izbora s ciljem da se dodatno podgreje predizborna temperatura. Božilović se ne usuđuje da u tom tonu komentariše uručene note diplomati. Ostavimo vlastima da pokušaju da vlastima jedne i druge države, da pokušaju da je jedna druga i objasne zašto je do toga došlo, jer ako bi to bilo neuspešno, ako bi to bilo dramatično, ako bi ona druga država to kao drskost shvatila, onda će to biti ozbiljan zaista udarac srpsko-hrvatskim odnosima, koji i inače nisu briljantni, u najmanju ruku neobični, da za dve susedne države. Dok do tog preko potrebnog objašnjenja ne dođe, na snazi ostaju odluke o proterivanju prvih savjetnika ambasadora Srbije i Hrvatske. Radica Stevanović, Televizija Nova. Naš prvi gost danas je reditelj,
ali je ovde i kao jedan od inicijatora proglasa. Srdan Golubović je među nama. Dobroveče i dobro mi došao i hvala ti što si došao. Znamo se dugo, ja ću sebi dati slobodu da razgovaramo na ti u nastavku. I evo, pre nego što smo nas dvoje započeli ovaj razgovor, imali smo priču o poljoprivrednicima. Vidjet ćemo u nedelju dalje će konačno biti postignut taj dogovor. Ima nekih vesti o tome i da radnici pošta se u nekoj meri vraćaju na svoj posao. Pa me zanima, cela ova naša atmosfera u društvu, a promena te atmosfere mislim da jeste počela početkom maja, koliko ona ima veze sa svim tim o čemu ti sa svojim kolegama, inicijatorima, a posle i sa koliko već 130.000 ljudi govorite u proglasu? Pa prvo, hvala što ste me pozvali i drago mi je da razgovaramo o proglasu i drago mi je da je proglas izazvao velike reakcije u javnosti. Za mene je proglas bio jedno artikulisanje ideje da malo izađemo iz letargije. Moj utisak je da je puno ljudi u ovoj zemlji pomislilo da svojim glasom ne može da promeni ništa i da glas svakog pojedinca ne znači ništa. I mi smo sa proglasom u stvari hteli da razbijemo tu predrasudu. Svaki građanin ima pravo izbora, slobodu izbora i taj glas zaista može da znači puno. I proglas je ideja da se u stvari ljudi malo probude i da veruju u to da ovo društvo može da se promeni. To je za mene lično bila glavna stvar. Ja sam juče na tribini u Novom Sadu rekao da ne bi trebalo ove izbore da shvatimo fatalistički i da kažemo da su ovo sudbonosni ili ključni izbori. Taj politički fatalizam mislim da nije dobar, ali sa druge strane mislim da su ovi izbori zaista jako važni. Mislim da su jako važni jer ishod ovih izbora može u velikoj meri da promeni neku krvnu sliku ovog društva. Volela bih, izvini, molim se što ću te prekinuti na trenutak, volela bih da prokomentarišemo snimak koji sada ide evo iza tvojih leđa, možeš da vidiš u našem monitoru. Pre nego smo počeli razgovor, ti si mi rekao da su 4.000 ljudi juče potpisali kako bih to nazvala, svoju podršku proglasu. Da, pa nemam tačnu brojku, ali tu se negde krije jako puno ljudi ispred Radničkog doma u Novom Sadu potpisalo. Bilo je jako puno ljudi, sala je bila puna, puno ljudi je stajalo ispred, bili su neki ekrani na kojima su ljudi pratili, znači postoji veliko interesovanje. I meni se čini da smo mi sa proglasom uspeli još jednu stvar. Sa jedne strane, da malo probudimo ljude, da im vratimo neku veru, i sa druge strane da pokrenemo nešto što u ovom društvu već dugo ne postoji, to je dijalog, razgovor. Mi nismo političari, mi se ne bavimo, kako da kažem, politikom koja je stranačka politika. Sve je politički čin, naravno. I naša ideja je da u stvari ljude motivišemo da razgovaraju o politici, da razgovaraju o tome kako žive i da kroz taj razgovor u stvari dolaze do nekog kristalisanja sobstvenih stavova i neke lične inicijative u potrebi da promene ovo društvo. Ja sam malo pre kada sam govorio pričao o tome da zašto mislim da je strašno važno sada da se promeni taj neki, kako sam rekao, krvni sistem ovog društva. Mislim da nije normalno da živimo u zemlji u kojoj jedna politička stranka ima vlast na svim nivoima. Znači, na republičkom nivou, na pokrajinskom nivou, ima vlast u svim gradovima, ima vlast skoro u svim opštinama u Srbiji. Znači, to je jedna situacija koja nije zdrava, koja je jedna potpuna kontrola svega, jedna potpuna koncentracija moći, a iz te koncentracije moći proističe u stvari to da nema odgovornosti i da u stvari iz te tolike moći proizilazi jedna stvar u kojoj u stvari nema ni kulture dijaloga, niti bilo čega. Zbog toga mislim da je jako važno da građani izađu na izbore. Pre svega mislim da je jako važno da izađu mladi ljudi. Među mladim ljudima najviše ima ljudi koji kažu pa ja svojim glasom ne mogu ništa da promenim. I mislim da je to velika zabluda. Mladi ljudi su ti ljudi koji danas studiraju, koji idu u školu, uče. To su neki ljudi koji će za godinu, dve u stvari da krenu da radi, da grade neki svoj život. Mislim da je za njih jako važno da u stvari uzmu neku sudbinu u svoje ruke. Juče je profesor Eidos u Novom Sadu rekao jednu rečenicu, to je neki apel ili poruka mladima, vrlo dobronamerna. Rekao je, mnogo im je lakše da izađete na izbore nego da odete iz zemlje. I možda da pokušamo svi još jednom da u stvari te mlade ljude zadržimo
da pokušamo još jednom da oni ostanu ovde i da ovde žive i rade, a da ne odlaze. Dobro, i da razgovaramo s decom od najmlađih nogu, šta znači odlazak na izbore. Jel tebi deluje da nama fali te političke edukacije? Evo, malo pre si rekao, ovo nije politika per se, mada sve jeste politika. Ali to jeste etiketa koja se lepi svemu što treba na neki način relativizovati. Zalepljena je vašem proglasu, zalepljena je protestu poljoprivrednika, zalepljena je protestu radnika pošte. Hoću sada da te pitam za poljoprivrednike, zato što pročitala sam da ste stali i da ste ih pozdravili kada ste išli u Novi Sad. A bila je jedna rečenica koja, evo, zanima me koji je tvoj komentar od strane predsjednika apropo poljoprivrednika. On kaže, citiram, kada štrajkuju poljoprivrednici, oni traže vaš novac i vaš novac umjesto da završi u dobrom putu ispred vaše kuće, u tome da vaše dete ima bolju bolnicu, završit će u njihovim džepovima. Pa ne znam kako da komentarišem tu izjavu. Ajde da budem najdobronamerniji pa da kažem da je jedna zaista nesmotrena i nepotrebna izjava predsjednika države. Ti ljudi su ljudi koji nas hrane. Mi smo juče bili sa njima razgovarali, oni su nam ispričali probleme sa kojima se suočavaju. Ti problemi su zaista ogromni i po mom mišljenju oni su pokazali jednu strašnu solidarnost u ovim danima. Mi smo juče pričali o solidarnosti na tribini u Novom Sadu i za mene ono što se dogodilo u Bavaništu, kada je u stvari jedna grupa ljudi nasilno i jednom ogromnom agresijom zatvorila izlaz iz kuće Jovanu Jovanovu zemljoradniku, a onda se neki drugi ljudi ostali meštani tu u stvari okupili i blokirali te ljude koji su njega blokirali, to je neka solidarnost. I mislim da mi bi trebalo da pokažemo solidarnost prema tim ljudima koji nas hrane, jer mi se čini da u stvari ono što nam se sada dešava, dešava nam se i što je za mene najgora stvar, a mislim da ova stvar sa problemima koje imaju i poljoprivrednici i poštari, jeste da smo mi počeli da živimo u jednoj zemlji koja se deli samo na jako, jako bogate ljude i na neke jako siromašne ljude, da imamo jedno raslojavanje koje nikad u ovom društvu nije postojalo. I mislim da u stvari je to sve proisteklo iz ove ogromne koncentracije moći jedne političke stranke. Po meni najgora stvar koja se nama dešava danas jeste u stvari ta podela, sve veća i veća podela na jako bogate i jako siromašne. I mislim da se nama dešava nešto što se nikada nije dešavalo, da se ovde stvara jedna potpuno nova klasa. Jedna klasa strašno bogatih ljudi, a sa druge strane jako siromašnih. I mislim da nam taj okvir, takav kakav se sada dešava, da nas vraća u neke feudalne okvire. To je globalni fenomen, to nije nešto što ne postoji nigde drugo. Nedavno je u svetu izašla nova knjiga Janusa Varoufakisa koja se zove Tehnofeudalizam, koja u stvari o tome govori. Ali mi se čini da taj proces koji se kod nas dešava sa tim užasno bogatim ljudima koji su do tog bogatstva došli na dosta sumljiv način, da je to što se to kod nas dešava na jedan potpuno divlji, nasilan i jedan vrlo čudan način. Eto. I mislim da to, sada nastavit ću u tom pravcu, jer je to nešto što mi se čini kao najveća bolest današnjeg društva, a to proizvodi jednu drugu stvar, a to je pitanje javnog dobra. Šta je za nas javno dobro? Evo, mi danas gledamo kako se gradi Beograd na vodi na najlepšoj lokaciji u našem gradu. Pa dobro, to nije javno dobro. Pa zato i govorim. A zašto se tu ne grade neki muzeji, neke galerije? Zašto se tu ne grade neki parkovi? Je li tako? Zašto u stvari, da li je shopping mall koji je tu napravljen, da li je to javno dobro? Pa dobro, ni pogled sa Kalemegdana nije javno dobro. Mnogo smo toga mi morali da negde vidimo da očigledno nije javno dobro. Ali hoću još jednu stvar da te pitam. Ovo što ovu inicijativu i ovaj pokret, ako mogu tako da kažem, razlikuje od nekih prethodnih, a bilo je i ranije okupljanja ljudi od ugleda, ljudi koji su misleći ljudi, jeste to što idete, što putujete po Srbiji, što razgovarate sa ljudima. Juče je bio Novi Sad, pre toga je bio Zrenjanin i Pančevo. Mi smo vas malo uključivali juče iz Radničkog doma u Novom Sadu. Ali me zanima, šta vas ljudi pitaju? Je li ima razlike u tim pitanjima između ovih mesta? Pa,
za nas je jako važno da mi u stvari putujemo po Srbiji, da razgovaramo sa ljudima, da razvijemo taj razgovor. Ljudi su željni razgovora i da nekako pokušamo, ako je to ikako moguće, da dođemo i do ljudi sa kojima nismo istomišljenici, da u stvari da im prenesemo ono što mi mislimo i da čujemo šta oni o tome svemu misle. Ja mislim da je ta stvar jako važna. Ono što mi se čini da je ključno što je razlika između Proglasa i nekih prethodnih inicijativa jeste to što u stvari Proglas ne podržava ni jednu političku stranku, ni jednu koaliciju, ni jedan blok. Mi međusobno, nas 14-oro, nismo ni razgovarali ko će za koga da glasa. To je zaista privatna stvar. I po meni je to jako važno. Po meni je to jako važno i sa druge strane mi zaista nemamo nikakve ambicije da se uključimo u neki aktivan politički život. To su sve ostvareni ljudi koji imaju svoje karijere i nemaju potrebu i nemaju želju da se bave politikom. Ali, kažeš, važno je da imate ambiciju da ovo sve nestane 18. decembra. Zbog čega je to važno? Pa, zato što mislim da su promene koje su ovom društvu potrebne suštinske nekako, sistemske promene. I mislim da se to neće desiti baš tako lako. Ljudi nekada očekuju, i zato sam govorio o tom političkom fatalizmu, očekuju da se stvar preko noći promeni. To nije moguće. Ja nekako verujem da je ovo sve neki dugotrajan proces i da bi ovi izbori trebalo da budu neki početak ili, juče smo govorili, pukotina u jednom sistemu koji je ovakav kakav je. Zato mislim da Proglas će da nastavi da postoji posle ovih izbora. Nije napravljen samo za izbore. Napravljen je da na neki način bude neki društveni korektiv, da u stvari apostrofira i da se bavi svim anomalijama koje se u društvu dešavaju, koja god politička stranka ili koalicija bude na vlasti. Zbog toga, opet se vraćam na ono što smo pričali, mi se ne bavimo stranačkom politikom, ali ovo bavljanje društvenim aktivizmom je potpuno politički čin. I u stvari i glasanje je politički čin. Mi smo malo zaprljali tu reč politika i mislimo da sve što ima prefiks politički da je nešto loše. Nije. Bavljanje našim životima i bavljanje budućnošću naše dece je bavljanje politikom. I nikako ne može biti loša stvar po sebi. Sada nismo navikli na ovakve slike i ovakve snimke. Dakle, sale su prepune. Ja sam malo pregledala mesto, ne znam u kom ste gradu bili, pa ljudi se guraju na stepeništu i na galeriji. Neverovatni su prizori juče bili ispred dvorane na Novom Sadu, gde su ljudi preko video bima gledali. Jesi li očekivao ovoliki broj napada? Jesi li očekivao od onog dana kad je objavljen Proglas, što bi rekao Dragan Bjelogrlić kada vas je bilo samo 14, da će odmah sutradan naslovne strane svih portala biti samo protiv, pa pojedinačno, jedne, druge, treće, četvrte osobe? I zbog čega je to bilo potrebno? Šta je viđeno u Proglasu pa je odmah bilo važno boriti se protiv njega? Pa ja nisam očekivao ni ovako i onako, nisam učestvovao u nekim ranijim sličnim inicijativama, ali mi se čini da to govori o jednoj stvari, da ovde ne postoji, govorio sam o kulturi dijaloga, da mi živimo u jednom društvu u kome je strašno kada neko iznese mišljenje koje je suprotno od mišljenja vladajuće partije. I to je jedna od predrasuda koju isto mi pokušavamo da razbijemo. Ljudi su željni razgovora, na tim tribinama se dolaze ljudi koji se sa nama slažu. Ali ja mislim da je strašno važno u društvu i zato je važno da se ta koncentracija moći u jednoj političkoj partiji, da se ta okolnost promeni, da dođe do normalnog razgovora, da dođe do dijaloga, da dođe do toga kada neko iznosi neko svoje drugačije mišljenje, da se u stvari ne naziva neprijatelje. Mislim da su to neke okolnosti nekog normalnog društva koje su strašno važne. Možda je to čak važnije od nekih ekonomskih pitanja. Ako živiš u društvu u kome svaka izgovorena reč podrazumeva da neko može o tebi da kaže sve najgore, bez ikakvih dokaza i bez ikakvih argumenata, kako je onda to društvo? Tako da, eto, nisam očekivao, ali sa druge strane mi se čini da nekako istina koju mi govorimo i neka dijagnoza ovoga društva jeste nešto što ovoj vladajućoj
garnituri ne odgovara. Da, bio je Dragan Popović jutros iz Centra za praktičnu politiku kod Danice Vučanić na N1 i zanimljivo mi šta je on rekao. On kaže kada ukucate na RTS-u u pretraživač reč proglas, to ne postoji. I kaže, to vam govori koliko se vlast plaši takvih akata. Ako je to ništa, zašto se plaše? Ako je to ništa, što je ovolika kampanja? Dakle, nije ništa. To što na RTS-u slovo ne možete da pronađete u proglasu, to znači da su se uplašili građanskog samoorganizovanja i snage društva da pruži otpor. Pa ja mislim da je ovo što sam malo pre spomenuo u Bavani, što se dogodilo, da je to neka energija ljudi koji se sami okupe, da je to nešto što nijedna politička elita ne može da kontroliše. I to je nešto što nijedna politička elita ne voli. To su stvari koje su, kako da kažem, izvan sistema. Čini mi se da s proglasom ono što je iznenadilo sve, pre svega ljude iz stranke na vlasti, jeste što smo mi rekli, mi ne želimo političke funkcije, mi ne želimo da budemo sutra neki ministri, funkcioneri, poslanici, mi želimo da nekako iz svoje lične savesti govorimo o nekoj savesti celog društva. To je nekako, čini mi se, postali smo neki neprijatelj koji nikome nije jasan. Da. E sad, neko drugi će reći, pa lako je vama. Lako je tebi, Srdane Goluboviću, ti si afirmisani reditelj, lako je Draganu Bjelogrliću, lako je Ceci Bojković, lako je uvaženim akademicima, lako je svima vama. Vi imate svoju ličnost, imate svoj posao, dokazani ste, ne može vam niko ništa. Verujem da ste razgovarali o tome, kako bi mogao da izgleda proces ohrabrenja običnog čoveka da ne pristane, a vidimo, evo, sada ima sve više i takvih primjera, da ne pristane da bude kapilarni glas, da ne pristane na nameštenja glasanja, da ne pristane na pretnju. Kako to uraditi ako mu se preti egzistencijom ili ako mu se preti državnom bezbednošću? Pa, mi smo baš pošli od te ideje i od saznanja da smo mi ipak privilegovani i da je nama to mnogo lakše da uradimo. I da nam je mnogo lakše da se nas glas čuje i da imamo tu jednu vrstu, kako da kažem, luksuza da svoje mišljenje možemo da iznesemo. Međutim, ove tribine su upravo mesta gde u stvari kroz razgovor sa građanima želimo da ih ohrabrimo. Želimo te koji dolaze da ohrabrimo, da ohrabre svoje komšije, da u stvari nekako stanu na put tim pretnjama, tim ucenama i svemu što se priča da postoji i što očigledno u celoj Srbiji postoji. Ne vidim drugi način koji mi kao proglas možemo da uradimo. Političke stranke, opozicione političke stranke, oni imaju neki drugi zadatak. One bi trebalo da se bave biračkim spiskovima, trebalo bi da se bave kontrolorima, trebalo bi da se bave nečim što je konkretna u stvari, kako da kažem, proizvodnja i realizacija političkog procesa, izbornog procesa. Naš zadatak je da naše sugrađane ohrabrimo, da u stvari se taj neki, kako da kažem, eho proglasa širi i da ljudi se polako oslobađaju straha. Šta sledi? Gde je sledeća tribina? Pa ja ne znam sad tačno gde je sledeća tribina. Međutim, ono što je za mene jako ohrabrujuće, na samom početku mi smo imali ideju da imamo nekih desetak tribina. Međutim, kako se sada stvar razvija i kako zaista skoro iz svakog grada u Srbiji i svakog većeg mesta u Srbiji dobijemo pozive, mislim da će tih tribina biti sve više. I ono što je za nas posebno važno jeste da u stvari sada je to bilo uglavnom u Vojvodini i bio je Gornji Milanovac, neka ideja da idemo što južnije dole i da u stvari što više građana ima priliku da čuje o tome šta mi govorimo. Ok, ljudi su pročitali proglas, međutim, čini mi se da kroz razgovor se dolazi do nekih pitanja i do problema koje građani konkretno imaju i do nekih saznanja u stvari kako sa tim problemima može da se izađe na kraj. Mnogo ti hvala na ovom gostovanju. Hvala tebi. Hvala najviše. Srdan Golubović je bio naš gost. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je posle sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Beogradu da podržava formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu, kao i da bi to bio ključ za normalizaciju odnosa. Generalni sekretar je u Beograd došao iz Prištine u okviru posete država Zapadnog Balkana. Njegova sledeća stanica biće Severna Makedonija. Dve decenije KFOR garantuje bezbednu i sigurno okruženje na Kosovu za sve zajednice. Nastavit ćemo to da činimo
zaista nepristrasno i kao deo mandata pod okriljem Ujedinjenih nacija. Zaista neki su od pripadnika NATO preživeli neke napade i u septembru smo videli još jedno izbijanje nasilja na Kosovu. To ne može da se dopusti. Oni koji su to učinili moraju da se izvedu pred lice pravde. Mi zaista pozdravljamo što je Srbija spremna da sarađuje u ovim zalaganjima. I kada gospodin Stoltenberg kaže da KFOR osigurava mir i sigurnost za sve zajednice na Kosovu, nije bilo potrebe da osigurava mir i sigurnost za bilo koga drugog osim za Srbe. Samo su Srbi ugroženi i samo su Srbi bili napadani. Nikada Albanci nisu bili napadani. Samo Srbi, dakle, ili da budem još jasniji, isključivo Srbi su bili napadani od 2001. godine, 2004. godine, posebno posle 2008. a naročito od kada je na vlasti Albin Kurti. Upoznao sam generalnog sekretara Stoltenberga sa činjenicom da je nepunih 13% Srba napustilo sever Kosova i Metohije u poslednjih samo godinu dana zbog ogromnog pritiska, hapšenja, maltretiranja i pretnji koje dolaze od strane prištinskog režima. Od protiv samodržavanja zamrznutog konflikta do trebalo bi ponekada ispod kamena da se sakrijemo. Te izjave u razmaku od dve godine na temu rešavanja pitanja Kosova i Metohije pokazuju da se retorika menja, a vreme se kupuje. Snažnije nego ikada, uprkos činjenici da je to veoma nepopularno u Srbiji reći, protiv sam održavanja zamrznutog konflikta bilo gde na Balkanu. Reče predsednik pre tri godine objašnjavajući kako nam je sukob Jermenije i Azerbejdžana ukazao na opasnost zamrznutih konflikata. Novembra ove godine nešto drugačiji tonovi. Ako pokušavate da postignete kompromis i vidite da je nemoguće i drugog izlaza nemate, onda morate i vreme da kupujete. I to je bolje nego da se odreknete onoga čega ne možete i ne smete da se odreknete. Da pokušamo da sačuvamo mira, ponekad da se ispod kamena sakrijemo, govori predsednik Vučić o kosovskom pitanju. To je samo zarad izbora koji će uslediti. Ukoliko Aleksandar Vučić bude pobedio i na ovim izborima, ja se bojim da će on biti spreman i za onaj posljednji čin, a to je potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma, što nije ništa drugo nego priznavanje nezavisnosti Kosova. Ako se čeka na potpis, onda do toga neće doći i nije potrebno da doći. Ono što je ovde veoma primetno je da kada vozite 40 km od Kosovske Mitrovice u pravcu Srbije, vi više ne prelazite administrativnu liniju razgraničenja, nego prelazite jednu tvrdu granicu koja postoji u neprijateljskim zemljama. Ali pre te granice vi ćete proći dva punkta specijalnih jedinica, što govori o rezultatima te kupovine vremena. Problem je u tome što vlast, naročito poslednjih 10 godina, nema viziju i strategiju kako rešiti problem na prostoru Kosova i Metohije, tvrde naši sagovornici. Osim zaklinjanja u Ustav Republike Srbije i zaklinjanja na Miroslavljevo evanđelje, ono što smo na terenu imali, to smo imali poteze koji su svakoga dana sve više udaljavali Kosovo i Metohiju i sastava Srbije, a sa druge strane sve više slabili poziciju srpskog naroda na ovom prostoru. Mi imamo osjećaj nacionalne pripadnosti Srbi, ali ne znamo koja je ta politika. Jednostavno, ok, ne priznamo Kosovo, pa ne priznamo ga ni mi, ali recimo koja je to politika, hoćemo da znamo gde smo i šta smo. Toga, nažalost, toga nema. U situaciji koja je neodrživa, nedefinisana politika prema Kosovu neprihvatljiva. U čiju korist se zaista kupuje vreme? Aleksandar Vučić je uvek izbegavao da se na tu temu razgovara, ozbiljno vodio je sam svo vreme tu priču i te razgovore i evo došli smo praktično u situaciju gde je ovaj narod se našao potpuno onako podređenom položaju u bezizlaznoj situaciji. Svaki kupljeni dan donosi manji broj Srba na Kosovu. Bojim se da, iako se vreme na kraju dana bude kupilo, da neće imati ko da uživa u toj kupovini. Irena Štikovac, Televizija Nova.
Idemo mi kratko na reklame, a za nekoliko minuta slede i ove priče. Zašto izabranog argentinskog predsjednika zovu novi Trump? Zbog čega je rad obustavio deo kragujevačkih oružara?